Ja! Luđak je tu! Luđak in the house! Čekaj, kako ono? Aha, nadam se da ne igraš. Nadam se da ne igraš. Kao što vidite, nadam se... Čekaj, brate. Malo za promenu, malo za promenu, neka sprdačinica. Ajde, ludak, nemoj da igraš. On igra, brate. On ladno igra. Zovem Bemtis, zovi Bemteš, pa zvao sam, brate, ljudi su, brate, videli. Invite. Sent. Vidite sami da smo kućina jedna. Ovde je jedna lepa. Zvao sam te, Jazavče. I koliki sam ja, brate, nasam tebe. Gde si, Čipšone? Čekaj. Ilda. A... Ćao! Evo ga Čini. Evo Čini te pozdravlja, luđak. Da se čini. Gaj ću pošalješ da se beno i tu pičku. Kad ćeš pošalješ dres, Čini, jebote. E, a čekaj, a mogu ja... Outfit? A nemaš ništa, ha? Nikakav A mogu da budem problem. crveno-beli, brate? Ne mogu, a? Ćao, Ide, Kruševac, kaže. Pattern face. Pa što, nemamo mi puši ništa. ga čini. Pa nem ja bre, ajde radi samo. Čeka, jebote! Smi glasan, srednji, ja sam pojačao noga. Čekaj, idemo ovde duo. Znači, igramo duo, ako neko ne zna, znači, ja i Ludak se takmičimo protiv ostale ekipice. Kaže, nikad. Da li si realan, Čini? A čekaj samo da ovo... A šta Pička. će ti drez, brate? Daj realno, daj, šalje nek, šalje čovek rakiju, brate. Da briše bulju koran je Miloš i Flensa. Šta da... Če kurac rakiju da dobije bebne judu. Nema rakije, bre, za tebe uopšte. Pani Pošalji mi kres. ti. Pošalji mi ti. Šta pošalji mi ti? On ti Slika pošalje Bilda. rakiju, ti njemu pošalji dres, brate. Brate, ko da je taj dres nešto, on igra, loži se na basket, ti se ne ložiš. Aj moj ne. Šta? On je pica. Ja mogu da ti dam dres od Fenera. Od Fener ba, ja ne pijem, kaže Čini. On se dalje. Pogledaj igricu, ako nekog zanima igrice za džabe, trenutno, mislim ne trenutno, nego igrice za džabe. A? Za džabe, džabe. Za džabe. Možda sam trebao neku muzikicu iza, neka koja je mrtva. Ne znam, ako... Jednom će da košta Nije taj dres... pesma. Kaže, jednom će da košta taj dres... Košto će, da. A, možda je ludak i na to pucao, a? Pucao sam... Ja sam... Čekaj, ja sam ovaj šareni dildo najveći. Čekaj, kuda idemo, kuda idemo, kuda idemo? Danas sam matori nešto... Daj, brate! Pučite kurac! Spološeni žaba me neka sjebala, čekaj. Desi, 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 moramo samo ući Gde među znam, prvima. brate mi. Ajde, ma šta kažeš, bre. Ja sam kod hot doga. Pošto sam drugi Dude, reo, ne... ali me ovo šiba, jebem li ti majku. Ide, ide, sjajno! Vidi ova žaba. Puši kurac! Ne, ti si gore. Brate, Ne ja vidim pa... ništa. Ja pa dole! A! A puši kurac. Igre, igre, lepo, ajde, ajde, ajde. Idemo, brate, ajde, nemoj da izgubim zbog tebe, brate. Te kuda idem, brate? Ovo je nostro, Ali jebeni. kuda idem, brate? Ja sam završio, lepi! Da sada smo deveti. E, neću da... se vraćam zbog tebe, brate. Luđak, gledamo luđaka. Čuo sam. Mrš u pičku, mater. Ajde, ajde. Ide u gonu. Vidi, nećemo... Matori. Nemoj da me drkaš, bre, brate, to. 16. Mislim da ne prolazimo. Ne znam koliko ih prolazi dalje. Amo... squad position 17. Zbog Kaže, nekog. 21 prolazi. Au, morat ćeš se potrudiš, le. Štucam, lepi. Čini me, ovaj... Ogovara pička. Ogovara, da.
konja neko gledam. Brate, koliko ovi ljudi igraju, pa gledaj ovog bota. Jao, gledaj ovog bota! Polo... Kvalifikovali smo se dalje! E, vidi ovaj lik kako ja, kurčina. Gde si ti? Čekaj, brate, pazi, aha, ne znam ja gde si ti, jebote, ja tebe ne vidim. On pre tebe desno, Ramzo. A, ovaj mali, naravno da si. Par, eto, par. Pijem čaj od žalfije, umešao sam, jer desni me jebu. Ali sad je okej zbog ovog. I ovo je zajebano. Moj luđak, jebi ga. Šta ti tu flaši lebar? Pa, čaj, brate. Ali nije ovaj čaj. Kako ste napravio? No, sam napravio, sam. Evo, to je... Celu flašku? Celu flajku, brate, čaja, jer lagano popijem, brate, što? Pa ti si bolet. Čekaj, šta mi ovde radimo? Stani, ne znam ovu mapu, šta? Točimo ovo. Izbjegave i bemli ga. Survive, ne, šta pisalo? Aha! Čekaj, brate. Aj, čao, kada čini. Na, ovu mapu, brate. Puši kurac, čini ti i čitanje. Ispuši si ga. Ne. Ne sam ga ispušio, čovek. Ja sam ti... I otac i majka. Daš te bro, pičku matinu. Ejde, dođi, aaaa, dođi! Sve sa vatim picokajano. Pipi. Jebe. Ne! A, ne! A, ne, sam te dođemo! Dobre. Brate, mili, jebem ti brz sensitivity. Čekaj, brate. Gde si, Sveki? Veliki pozdrav za vrata! Ne. Ja čekaj, vrati se. Dođi na plavu, to je vrištanje. Alo, bre, klošaru, nemoj me gurati. Na plavo je laganica. E, za sada smo prvi. Sada smo prvi. Kako ova druga runda, brate, ovako teška. Kurac, ispao sam. Ajde, bre, zbog tebe. A, ne, a, ne, ne. Ne guraj se, bre, jazavče. Evo, odmah smo pali na... A džabe se ja ovde borim. Džabe se ja ovde borim. Igramo samo duo, čoveče. Pa igramo duo. Pa duo? Da, ali ne ono kao tim, već... Kao tim igrama je jebika. Čekaj, mi ne igramo tim. A! Ne! Samo nemoj da padneš. Timi. Timi, kažeš. Veliki pozdrav za Zvekija. Pa zbog nekog smo izgubili. E. Znači, exit. Ajde, svaku za sebe. Kako? Što? Pa ovo bez daži malo da idemo timu. Pa zašto? Ja ga spuši ga svi. Pa nije, zavisi od... Čekaj, exit, tako? Aha. Zavisi od šta se traži u... Vidi što se dobijaju ovi, ovaj... Soc čaj. Aha, čini socijalni čaj. Žalfica, brate, zafilica. Žalfica. Ako budemo igrali ono, ja pobedim, a ti izgubiš. I šta onda? Pa, brate, du, hoćeš vratiti squad, brate. Ne, stani da keyboard, da smanjim sensitivity na 5. A, znaš zašto? Ne znaš. Puši ga. Kao u Fortniteu, vidi, morat ćemo, ali ne znam kako što... Morat ćemo, brate, da igramo jednom, pošto Kure i Jasko i ta ekipica... Radi kod crnci? Mm-mm. Kažu da su jako dobri. Pa da se preslušaju malo ku čanteru. 2-2, a? Samo ne znam kako se to namješta, kako da se namješti to. A moj ne, brate, hoću da bude ko mapa, brate, ali ne može tako. A nešto me nervira ovde. Promenadica, brate, vidi. Tu imamo promenadu u Novom Sadu mi. Imate vi, u Kruševcu. Nemate. Znaš koga nisam vidio odavno? Čikija. Umro je. Umro nije. Nema ga, druže. Pazi, onaj Daki Savić u Vrnjačku banju čeka. Ko? Daki Savić. E, aj z... Aj ne, seri čini... Aj, recimo ludak, reci ludak čini u nešto... Bolje si instalirao ovo igra s nama, brate, znači... Ne znam, nijednu igricu sem Warzona, brate. Što je ovo, brate? Pa se kaže da zna. Pa... Malo je naštrao... Evo ovde već nadam. Čekaj, brate, šta radimo?
A, ne, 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 ne. Idemo, idemo, među prvima smo, među prvima smo. To, ovo nas gađa kao. Prošao, gdje si? A vidi ovo ludilo, vidi ovo ludilo, e. Vidi ovo ludilo, šta sad radim? Šta radimo, brate? Šta radimo? Alo! Koši kurac! Ajde, bre, čovječe! Ogađa. Kako se hvata, kako se hvata? Da se prehvata. Pa kako se hvata? Aha, sa shift. A jo, ne! Jo, majmune glupi! E, moj damer, ja gledam tebe šta ti radiš. Čekaj, znači skočimo. Čekaj, pa ti gledaš mene, a... Čekaj, ovuda može, ovuda... Jeste krenuli, bre! Jeste krenuli, pice male! Ja sam prošao ovaj deo. Gdje ovo što... A, ne, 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 ne! Ne, ovo ko sam to morao da držaš ovaj shift, ja bote kura. Ja sam prošao! Odo raditi, aj ljubite, brat! Luđak, ajde, ne seri, samo idi na to, pa sad padni dole. Pazi ove ogradice zelene, brate, jel... Pusti me! 20. Ako ne prođemo! Aaaa, mislim da si operisan od ove igrice za sada, ali dobro čekaj. A kontam, a nije si igrao. Round over, koji smo? 20. Ne, ne, prošli smo, prošli smo. 21. Piše gore, nisam ni skontao, ali piše gore. Prolazak dalje! Kako je očajan, kaže. Jeste, očajan je, brate. Vidiš da me jebe, bro, prošlu smo izgubili zbog njega. A sad ovu jedva smo prošli. Pa znaš kada ćemo mi ovo da pobedimo? Znaš kada? Danas, brate. Danas pobeđujemo, pa posle, ne znam koliko partija, imam da pobedim, brate. Znaš šta sam mislio, sljedeći streamčić, pošto stalno forsiramo, evo ga, Čikirito, mi o njemu, Vuk na vrata. Vidi, Čikirito, nije ovaj kupljeni, to, opet ova mapa. Ispiram. Znači, Šta ste uvati, nećete pustiti? 13. 13-oro ostaje. O, familiju. Aj, jel, ne volim ovaj pritisak. A čekaj, ti možeš i da ostaneš na ovu jednu. Možeš da skačeš u kurva. Baš te... AAAAAA, ULEBOJ ME GAN! Što me guraju klošen? Ma ja ću ispasti, nešto mi sad... Nešto me sad nervira. Likovi su bezobrazni, vrate, znaš? A, ne, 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 ne! Vidi na čega stoji! Vidi! Vidi kurve, e! Beži, bre, zeleni smradu! Čekaj, ne mogu da sad čitam ništa. Ovo ne daje pritisak, je li ispao neko? Imamo vreme, imamo vreme. 35 sekundi još da izdržimo. Iiii, udruže. 31 sekundi, pritisak ide, ovo brže ide. A, da li ići? Idem. Ne, guraj se! Još 20 sekundi, druže. A, ne! Izbašću! Ne! Ne vidim kameru! Ne vidim kameru! A, klizim! Dobre, uspio sam, uspio sam. Da si ispao? Da. A daj, ludak, opet zbog tebe. 6, 5, 4, čekaj polako, 3, 2, 1, ja sam ostao, mrš, 9 smo, prošli smo! Jebeno i tigrice. Uh, teška ova druga je bila teška. Ova je bila druga teška, ali zbog tate, ulazimo, je li ovo sad polufinale, četvrfinale da je? Glupo je što ide random mapa i igra se ista mapa, ono. Dodge the flying fruit and race up the conveyor to reach the finish line. Dobro. Koliko sad? Znači jedno 6 ide dalje. Uf. Toplo mi je jako, brate. Jako mi je toplo. Jako mi je toplo. Mene šlag mogu da ubijem sam kad zadim sobe.
Šlog. Pa... Ja sam tu među... Komentam 24 stepeni u sobi. Čekaj, lepi, vidi ovo. Jao. To je ovo... Stani! Izbjegavaj. Stani! Vočkice! Naranđice. Rano zakači, jebem ti, kurac. Vidi! Lubenica me sašila. Ajde, puši mi, kurac i lubenici. Ajde, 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 idemo, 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 bravo, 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 bravo. Pale, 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 ne! Pusti me, bre! Pusti me, upi, vidi, vidi, drevo! A, sad sam ja zasao. Zato što ti se trči ovde, brate. Tebe tu usalo. Deseti. A, ne mogu. Šans kao da prolazi. Trči, bre! Jesu uspjeli? 108! Uspjeli smo, uspjeli smo! Idemo dalje! Idemo dalje, kvalifikovali smo s oboje. Ko je sa tata, jebem niti lebac? Ha? Ko je sa tata? Ko je ta, jesi bio prvi? Onda jesam bio prosti normalno. Čuti, čuti, ušli smo, ušli smo. Ušli smo! Sada ćemo da dobijemo experience-a, brate. 13 squad remaining, 8. 8 squad-ova je ostalo. Sada 4 squad-a prolazva. Ko je ludilo, brate. Oznos. Mrištanje, brate. E, glupost. Ej, daj futbol, brate. Beži grupi za matru. Šta je sad ovo? Jump over the spinning team and avoid falling the slime. Ja mislim da se ovo okreće samo, a mi treba da... Da skakućemo i da preživimo. Ti to ne voliš. Nemaš živac. Ja sam pun živaca i... A počet... Pun si drugog. Pun si sperme, ajde. Samo ostaj, samo ostaj. Da padnem prvi, ja? Nemoj da mi padneš prvi. Ovaj samo stoji. A čekaj, šta ovo? Ovo samo ispod, o? Beži, beži, beži ovuda, beži ovuda, beži ovuda. Ne! Dobro je. Jeli se ovo zeleno beše vraća? Ne znam, brate, šta se dešava, ali niko nije ispod za sada. Ne! Dobro je. Dobro je. Sve brže. I brže! Juh. Niko nije ispod, a? Ne, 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 ne! Ne boj! Ne! Aha, dobio! Evo, jedan ispo! Sve brže i brže! Jel neko još ispo? A, ne, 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 ne! Ja ispo, mrš! U pičku materinu, isprćemo. Sve ne znam, možda? Bori se, lepi. Hvala, brate, hvala. Ajde, ostani, ostani živ, brate. Bravo, Lugas, bravo, bravo, znaš posao, znaš posao. Znaš posao, brate. Gledaj se popu gore. Ajde, ajde, kako to jebate? Kako to jebate? Ajde, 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 kako će to, bre? Šesti smo, jebate, nisva da im... Aj, ispali smo zbog mene sada, mrš. Puši ga, Damire, bre. Gde si, Bogdanoviću, brate moj? A jebi ga, šta ti kažem? Odvalilo me. Exit, a? Čekaj. Čekaj, ili idemo dalje ili exit? Da, exit, već sad da gledam drugi. A da. A pazi ovo što se dobija, ove neke gluposti. Jesi provalio ovo? Treći level, idemo, brate. Dobio sam neki đavo. Aha, boje sam dobio. Evo, ekjupovat ću se, brate. A šta sam se ekjupovao? Ništa. Može malo podrškice za moj kanal. Buraz da ti kaže tata nešto. Ovako, gle. Brate, što ja nisam izaš, a? Pa izađi. Nemaš, ali bukvalno ništa od tih podrškica i tih. Znači, tebi trebaju, brate, ljudi koji će te gledati. Pare, pare pogotovo. Znači, džabe ti 1000 subscribera ako te niko ne gleda. Razumeš šta ću ti kažem?
Nemoj da cimaš ljude da te zaprate i to, evo, veruj, veruj tati. Može? Jesi ti izašao? Jesam. Može, krećemo. Može. Jel, uči se na greškama. Pa imam 500 pregleda po videu. E, moram da vidim, brate, aj pogledat ću baš. Pogledat ću kad završim stream. A šta streamaš? Šta, ready, brate, moraš ti ready, jebote, da klikaš. Ja sam familio. Piše not ready, kaže. Brate, ne, šta si zbagao, ti nisi bio sad ready. A ne, a mislim, šta snimaš, brate, to mislim. Počeo sam da streamam više zato što nema leba od klipova, brate. Jedino ako ne kupuješ ove vide, ovaj, publiku, view-ove i te fore. Ili... Laže, nema 500 pregleda, nego ima po 50. Pa dobro, i 50 je okej. Nema veze, brate. I ja imam 50. Važno je, kaže, učestvovati. Jel' tako, ludak? Aj, pogledaću, malac, pogledaću. Ali kaže ti, brate, ne vredi se tako cimati ljude. To ti stvarno ne vredi. I kupovati to, zajebi, brate. Može, brate, daj meni 100 evra, ima ti gledam svaki klip, svaki live, šta hoće, brate. Samo daj 100 evrića. Ajde, ludak, nemoj da sereš. Vidi ovo! Sipao, ja. A pao sam zato što si me gurno, jebote. Ja te gurno, 50 ljudi, ja te gurno. Ovo si ide dalje, ja rekao, ode samo... Čekaj, brate. Daj, ja sam mislio prvo. Idi bro. Ja sam mislio, ne! Ja sam mislio, brate, mili, i ja sam vidio. Gledaj to, čekaj, da te vrijeme da me trkaš! Brate, mili, puši, kurac, ajde, ajde, ajde. Na početak. Ajde, boss! Ne, ti budala, ja sam mislio... Ti si mislio, brate, ti si mislio, igre, jebote, igre. Ti mislio. Vidi, pao sam kao jazavac. Čekaj, stani. A voliš kad te udari ova gomboca? Ališ ti da ti udari ova gomboca? A gledaj! Jedno, vidi gdje pade, jebem ti sunce. Aaaa, dobro, malo zanimljivosti. Vidi opet. Čiki treba da ide ovo, kako bi se ne idero lepati. Ne už pričio vole, teško jebo to. Staj, brate, zajebi ti ovo, znaš. Čekaj, stani, brate, hajde. Ja prolazim sad, vidi. U jebački mamu bre, e na istom smo mjestu. Ma cvati cijet, beži brz mene. Vidi, ništa mu se. Jebaću ti mamu. Ne može, ova ne mogu da pređem brate. Pa nema me udarati! Od olike brate mili ja ubodem ruku. Ne vredi, nema leba, ovdje smo tako loši. Brate, od 30 ekipa mili neće prođemo ni... Ajde, ajde, tata će proći, evo. Evo tata prolazi sad. Evo ga, tu sam. Tu sam. Mrš! Ala, smo izduvali matori ovu. Ali realno, exit. Znaš šta ćemo sljedeći lepi? To sam teo da ti kažem. Za sljedeći stream pićemo bez builda onaj... Bez dilda. Bez dilda. Čekaj, šta još ima, brate? Duo tip to tournament, kaže. Ne znam šta to znači. Snow day stumble. Ovo su takve gluposti. Dobro, duo, idemo. Idemo dalje. A kako da igramo jedan protiv drugog? A može to? Ovo govno. Ja ne mogu sam protiv ih, ti hoćeš jedan protiv drugog. Jeste normalno? Ne, moji drugari.
Usta vas jebem sve. Da vas jebem. Ja si joj klinci kako lažu, a? Kaže imam 500, kaže po. Jedino da karap na ulici, pa će da ima 500. Pa šta? Ko u stvari prolazi? Prolaze, brate, mentoli. Da sad izvadim kurčinu na ulici, da me snimiš i ti ideš kao onaj biza debil, onaj. Brate, Biza šta je dan ovo? from Kruševac. Biza from Kruševac, a ovo je ludak from Kruševac. Dole ili gore? Ne guraj se, majmune jedan, vidi žaba, vidi žaba. Tu sam. Ja padam. Ja sam prošao. Čekaj, smo mi igrali ovu mapu, nismo? Nemam pojma. Neku sličnu. Ja Ajde, žaba. smirili smo skupaj. Jesmo. To je mi detizmo. Jel nismo? Ne, Ne pojma. udaraj me! Ma ja smirili smo, brate. Dobro je, tata je prošao vamo. A kad ne udari... Ljudi Ovo je su, dildo. debili su, debili su ljudi! Ajde, puši mi, kurac. Pa da sam znao, odmah bi otišao tu, majke mi. Brate, kako se skoči? Ovo sam prošli put... Tako? Skoč pa levi klik. Desni sam. Nam. Ej, vrti, ajde, vrti me u kurac. Brate, pa nismo ovo igrali. Jasno, prošao. Ajde, dinosaurusu, beži bre. Ala sam loš, poslone. Dobrih partija. Šta se sad desilo, brate? Moramo izdržati još lapočuke, brate. Ludak, kad jaganjci utihnu, a? A ćeš da probamo nešto drugo? Čekaj, šta je ovo tip tu turnament? 1-4. To ne mogu da igram, šta? Ćeš da probamo to? Ajmo. Malo da promenimo, da vidimo šta je. Šta brzo da probamo bre, ali igramo još, nije me si starlo. Pa ni... Pa ispali smo onu jebote. Sad nismo, sad smo prošli dalje. Pa ja izašao. Koji si ti ja zavičar jebote kurac u dupe. Pa ja mislio, ja ne, nisam prošao, rekao nismo prošli. Čekaj da im. Ne znam, ajde čekaj, jebem tu dupence. Ja mislim da nismo prošli. Just a moment. Ajde. Prošao sam, brate, evo ja sam prvi bio u redovima. Sad čekaj da im, ako ga ispušim, sad ne izlazim. Ajde, ispušit ćeš, tamo nema da se malo Druži sa, ohoho. Da se druži sa tom dečicom što ih ima 500 pregleda. Ne, da Ma ni nema ih, brate. Ušli su samo da traže... Kurac. A vidi, ovdje ima Battle Pass! Pa E, vidio zna. sam Assassin's Creed-a da dobiješ. Možda ga puše, oni kurac i ja Assassin's Creed. Što je sasvim krije? Pa na traj si level. Odelo kao. Aha. Jo Bože. druže, jo druže, ispuši ga ovde bez problema. Čim se oni bave? Kvalifikovao sam, sad nije da sam prošao dalje. Ajde. Pa nisi kad Round si sam. over. I? Luđak. What the fuck, šta, da sam prošao dalje, nisam prošao. Prošao sam dalje, bebatice! Ajde, batice, nemoj me drkati sad. Ajde, izlazim. Kurva. Ajde, brate, nemoj da me drkaš, jebote. Nemoj da mi jebeš. Nemoj da me drkaš. Jebem ti, stoni tenis, ajde, red ja. Ajmo da probamo ovo šta je. Kaže, tip up tournament, kaže. Tipa tu, to. Pa ova igrica realno nije ni za dž, a?
25. Pa, realno, brate, posle... Ali ne možeš pobediti, brate. Hoću da pobedimo, brate. Jednu i... Da se potrudimo. Ali hoću da vidim šta je ovo. Tipa to. Avoid the fake... Aj, šta je ovo, brate? To reach finish lines. Čekaj, brate, stani. A, ovo ti je ko matori. Ovo ti je, brate, pusti likove da padaju. Bravo, ludak. Ja ga izpušli. Kako ti sad? Kao onaj kineski, onaj kurec. Dalje! Tamo skroz gore, samo gore, gore, gore. Što? Ti upali on jebeli ti sunce. To je ovo, brate. Mršu pičku, mato. Sad ide pobjeda protiv. Ide pobjeda protiv. Mora pobediti. Moramo pobediti. Jo, brate, pa on ne bi kupio. Ovo su ljudi davali pare za ovu igricu, okej. Bio je ono neki ono... Forica, a šta je u custom show? Host join. E, pa možemo u dvoje! A? Oćemo! Kako mi što dva, jedan proti jednog? Da, host. Pa peđi bre DJZ. tamo, jebote kura za... Ali igramo ovo ili ne? Šta je ovo? Ja nisam izašao, a? Ma da, Pa igramo, smo šli. jebote. Ja te pitam, hoćemo jedan protiv drugog? Ne. Ti kažeš ne. Brate. A? Ili igramo Čekaj, gdje duo? izađem prvo? Čekaj, gdje izađem, brate? Da, okej, pa pitam te, jebote. Ne znam šta se dešavao. Ajde, izađi, jebem ti sud. Što si nervozan, brate? Što mi mračiš, brate, igru? Što mi mračiš igru, brate? E, sad reci šta hoćeš da igramo. Da nastavimo duel jedan protiv drugog. Ja, dobre. Dobro. A što isti hoćeš da budeš? Tako mi se sviđa. Tako ti si, ali nisi veći ko ja. Brate, kako sad dođem, nije exit. E, koji bot? Majke mi je bot. Ja pa te... Čovjeku je, kaže kako da izađe mi. Izbaci ga iz igre. Mislim da ga izbacilo, ali piše da je online. Luđak online. Sačekat ćemo ovde bila. Izašao slučajno. Pa zna. Sada si izašao. Ajde. Samo se čulo, brate. A čekaj, što? Aha, ovo je glavuđo. Movie star, samo movie star. Samo movie star. Face, ne, ima jedan ono. Da, jebote. Što je ovo je? Beži, bre. Kaži kada te pozovem, brate, ajde. Pisalo exit, ja rekao u meni da izađe. Marija. Marija. E, moj, spasi svete. Hoćemo li danas, luđak? Hoćemo li? Zovi, aha. Ovde mi uopšte ne piše da si u igru. Evo sad piše. Invite. Klasičan bot. Onaj klasičan bot. Hoćeš još jednom te pozovem? Evo.
Evo, pozvan si, dva puta si pozvan, brate. Može i tri puta, brate, ako hoćeš. A nam da klikćeš exit, jebote. Šta, open party? Invite me, aha, tu zoveš prijatelje. Šta? Da, može. Može. Luđake, me jebeš ili me jebeš, brate? Aha, čekaj, dobro, izvini. Izvini. Aha. Evo ga. Hoćeš kliknuti exit ponovo, nećeš? Nisam ni vredi. Jebote, gde si ti? Kako si ti izašao uopšte? Popita lagzi Strašno, strašno, moj. Gari, pio mi kum danas, znaš? Batakomašini. Batakumašin. Da, bio mi batakumašin. Pogledaj mi glavuđu, glavić klasičan, vidi ga, sija. Da, bio popio pivo. Bio jedno popio pivo na polju. Pa popio pivo kod mene i ode čovek. Put ga zove, mora poći. Poći, snegovi su Potopljeni. utonjeni. Kaže, a pred kućom. Moje Kako mi došlo da drage. cijene da upale moje cigare, to je nenormalno, majke. Gruvali celu noć, ono, retardiranu, ono, indijsku, cigansku muziku. Nisam mogu zaspom, 2 sata se probudi zbog Pa idiota. nemoj, brate. Ali Šta je sad? kuše kurac, šta se to slavi na ponedjeljak na utorak, jeboj kurac, ovaj pošto nema ostalo da Pa, radi. ponedeljak se slavi. Čekaj, brate, je li to imam suknju? Aha, to je neko desno. Ti si ti, Ovo ti je ono, na sreću, ova vrata se otvaraju, da znaš. Ma, idem samo pravo nek kuš Aj, kurac. samo ti idi Šupit ko pravo. matro. A daj, nemoj me drkati, bre. Ajde, otvarajte ta vrata, je kako su svi. Ja vidio, vidio ovog govna. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca. Kuca. Svi, dobra, spuštili smo me. Verni sluga što se moli, zarobljenik što se Kuca. voli, i kraljice. Šta je ovo, ludnica je? Ajde, idemo! Ovo je zadnja, ovo je zadnja, idemo! 27, 26, Dobro. prolazimo! Ne prolazimo dalje. Ne, 25 ulazi. Ma daj bre, nemoj me drkati bre. Kako bre čoveče, ali ova glupa mapa. Exit. Ovde odmah kad isplneš, exit idi. I ovo kad ti učitava samo enter skip, brate. Naporna igra, a? Strašno. Još, pazi, imamo još dve partice. Ajmo. Još dve partice ćemo. Jesi za ovo, jesi za ovu varijantu? Da nastavimo fortišku malo. Može. Ajde. Ajde, Nemoj to da mi... Nemoj to da mi radiš, čoveče. Nemoj bre to da mi radiš, čoveče. Nemoj to da mi radiš. Kad ti nemaš GTA, brate, nemam to mi... Imam GTA Land da igram. Čekaj. A? Šta kažeš, a nemaš mesta... A nemaš gde da igraš, da? Čujem. How to play, šta je ovo, brate? Skyline Stumble. A da li će ova igrica biti obrisana? A? Maybe not today. Maybe not today, but... Tomorrow. Tomorrow never dies. Kažem vam,
I'm not be a champion today, maybe not today. But maybe we'll tomorrow. Maybe next, maybe not next year, but I will be champion. Wow, Bože! Kukuruz, kukuruz. Qualific to score a point. Ovo, ovde leti nešto, ono kao, a? Dobro. A sad? Ne! I šta sad? I šta sad? Šta sad propadaš dole? Pa šta sada, brate? Ne moraš da propadaš dole. Pa ajde, pusti me! Vidi ovo da me dezintegriše. A pušim kurac, jebem li ti majku. Vidi! Jojojo, jebaću vam majku! A nemoj! Ne mogu. Ova igrica je za nerviranje, ona ožešće. Prošao sam! Dezintegracija! Sve ste me mental. To mi pokazuje, brate, Vajrli za internet, da nemam kad ja imam ekstra internet. Otvaraj ta vrata, bre, jazavče, jedan. Otvori mi svoje vrata. Gde ovde da padnemo, jebote? Šta je ovo sad? Gubimo se ovde. A vi ne može. A puši mi, kurac. Jesi prošao, brate? Gde sam prošao, jebem. Naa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 
25 smo prošli. Gore, na to se popim da ti katapultiraju gore. Nemoj me drkat, ti molim! Vidi! Ne mogu! Ne mogu da se popnem, brate. Jel to to, a? Ne, prošli dalje. Nismo, bre, prošli dalje. Više eliminated, bre. Bam ti, ajde Fortnite, ti si glup zovo. Ti si mi pa pametan. Evo te, ajde, vidimo se tamo u jazavičarskom delu. Ajde botina. Čekaj da... Ajde izlazi, što se ne izlazi ovo? Pa zato što si bot. Zato si. Bot. Čekaj da im. Šta? Jel sam stavio da pričam? Da. I ova igrica definitivno ne zaslužuje više pažnje. Realno. Zato idemo na... Ne to! Ne to! Otvorio sam nešto što nisam teo. Idemo... Jedna jedina igrica koja za sada je u mom kompu lagano. Pa da, nemam ništa na kompu, brate. Znači, bit će tu nekih single player igrica. Ali tako nemam. Preglede? Evo nas. Otvori mi svoja vrata. Ja sam čovjek koji se ta... Verni slo... Evo neke ribe nam nude odmah, ne? Hercules is playing. Hercules peki makica, spasi svet, on igra isto, hoćemo makicu. A gde ludak? Makicu ćemo pozvati. A pozvat ćemo i belog. U live i čekamo gospodina luđaka na live, a trenutno
Ovo je bilo, brate. Ovo su prodavali jazavci. Vidi ovo Matrix. Ovo je dobro. To treba kupiti, a? Juju, ovo je dobro. A vidi ovo. To je dobro. Ko se ložio na Matrix? Prava stvar. Luđak joined. Može, može luđak. Može. Znači igra bo. No build, a? Build bre kakav no build. Nećeš build, hoćeš... Bro. Uznemiravanje javnog reda i mira. Kakav je zakon ovo što se tako tiče. Pa ja Ne sam... bio ja, Ajde ne redi. večeraz... Jeste. Ajde redi. Zakon o javnom redu i miru. Koji jazavac? Druka cigane. Majkinga nabijem u pičku, brate mili. Brate Evo ga, opet milni. počeli uveče. Pa slavi se možda. Čekaj, cancel. Party Boli mi invite kurac from šta se slavi. Makica. Kakav bre kazer, meće javno grede i mira, daj mi oču da vidim od koliko do koliko. Ne mogu da je, čekaj da je pozovem, ako hoće, hoće, ako neće, možda igra s nekim. Aha, evo, da evo drugarice, ali ona je u meču. Uznemiravanje javnog reda i mira od koliko Aha, ona je u sati? meču. Pa ajde 23. Ajde E? idemo ovako. Nije A u ovako. meču si, a? Zakon javnom redu i miru. Ko narušava javnog... Ma neću to, prekšaj me Ma uzmano. neću bre, ma neću bre, bre. Hoću sati, brate, od koliko do koliko to traje. A što si izašao ti? A? Iz partije. Pa što si izašao iz partije? Pa da tata ne Pa čeka, išao. bre. Da. Pa si ušao u igru. Pa, čekamo vas. Ja sam ušao ovde, ja sam tamo izašao. Pa ajde izađite da uđem ja kod vas. Hajde tu si jebote. A nismo u igri, tu smo mi u lobiju. E, pa to pitam. Čekaj da im ostavim ovaj koji igraju. Ne znam da li još neko igra. Ne, prvo ću da vidim ulicu, da lanim u ulicu. Alo, jazavac, brate, od 12 ili 1, brate. Mogu da... Šta od 12 ili 1? Ma, može da... Muziku puštaju kako hoće. Ako sam ja ovde... Ulica... A oni dalje neki slave tamo kod njega. Brate, sinoć sam se u dva budio, jer on čuješ dinge, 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 se u mozak. Dinge, dinge. Brate, onaj, a na šta je fazom, puštaju muziku preko YouTube, ili tako nešto. Ali dinge, imaju njihov dinge, bubanj. Dinge, dinge, dinge. I kad zuzi ono, Ajme, onaj bubanj, brate, Zuze. Se u glavu ti bije. Ovo su neke... Evo ga, ovaj ga provociram, malo. Zumze i dinge. Slušaj, sad je tišina. Vidiš se smiju. Evo, slušaj, sad pusti. Josip Barašić, jeb. Ako Damira. Jeb. E, mogu ti kažem, a onaj Fall Guys. Čut, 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 čut. Slušaj. Da. Ajde. Čut. Oni odbrojavaju nešto. Podbrojavaju kad će da ti dođu na gajbu. Ajde, Beli, redi. Ajde, Beli, redi. Mutirao sam. Da, onda se promeni mi zvuk. Onda se promeni mi zvuk. Ja mi red koliko, od koliko traje. Na ovoj kući red je danas sam sam zemlju. Šta se dešava? Ajoj. Jebe ga onaj mikrofon. E, evo ti Damire. Kućni mir predviđen je od 4 do 6 i od 10 sati uveče do 7 ujutru. To možda za vreme Tita. Za vreme Tita. Šalim se, možda i jesu do deset. Samo što se spominje Beograd, jebem ti Beogradu kao da je drugi, druga država u Srbiji. A prate, Beograd, brate, pa glavni grad je. Pa glavni grad je. Javni red i mir. On ima čudesnu moć. A, makice. A? Jel to tako?
E, me čuješ? E, sada. Šta si rekao za te Fall Guys? To je, brate, da odigraš, ma za ludak bot, onaj žešći. Znaš koji bot? Botina. Može na joysticku se igra? Može, može. Može na joysticku, ali je... Tucaš u zid. Ali je retardirano jako. Igra? Ma brate, dosadi ti posle 15 minuta, realno. Evo, ludak je li tako? Bot. Sad je nego dođe tu pališ ono sve. Da, iznerviraš se onako do gaja. Ajmo bre, ajmo. Pa smo prebacili ovaj streamčić ovde sad na Fortnite. Pa kakav stream, nisi ni imao stream na onome. Imam, brate. Na Fall Guys? Da. Sad sam nastavio na Fortnite. Sad sam samo... Ja sam gledao svo vreme i ništa nema. Na kraju bio onaj horror, to je zadnje što je izašlo. Tebi isto je... Ono ti bugo je nešto. Čekaj, si iznao ovog sada? Ne, ludak je iz Kruševca. To što je to. Ili što bi kure rekao iz... Ja kure bre... Kruševac. Da bi rekao iz Kraljeva. A može iz Kraljeva, Kruševac, sve to isti džavol. Šta? Dobro. Ništa. Neću ni da ti beležim. Šta je bilo? Pa ništa, sletio sam. To mi laguje, alo. I meni sve vrijeme. Znači, dobar radar. A, ludak, pazarić. Sve ću da ih pobijem ovim bombama, evo dvojica noka na bombama. Marš! Dobro šaj, bre! Neko me puca desno. Evo ga, još jedan. Kako? Ovo ti ja jebem bre lažovsku. Ima ih još, brate. Ima negde energijica. Brate, ja nemam. Evo, ja imam ovo. To, drugarica. To. Onda si ti isti znao sad. Ja sam iz Beograda. Ovo je Beograda. Onda si ti isti znao sad. Brate, si čuo, bro? Tova? Jepo lagu i meni te brotovog filma. Noka, još jedan. To jepo lagu i meni te brotovog. Kome lagu? Kome lagu? Noka, još jedan. Bidi, bidi... Nema više... Ne to, gde je ovaj autić da belog digu? Evo ga ovde kod mene! Evo ga lijek! Si ga završila? Za malo. Imam 0 metaka. Znači ubrala sam ga sa posljednjim metaka. Alo ga, džiraš. Dižemo belog. Ja slomim ovu česti lesu i ono nekada nasve. Ne mogu da nađem. Ajde mi. Beograde. Aha, Beli opet ugasio. A, ne znam zašto mi se promeni taj zvuk, jer... Kad on ugasi mikrofon. Ko će sa mnom, na jedno mesto? Evo ja ću, brate. Alo, ti si trener, ovdje imam samo ja, ovdje samo mogu ja. Evo, idem ja, na jedno mesto. A pucamo, ovo? A to, botovi jebate, a ja još veći. Samo dozvam malo metaka, pošto nema ni ono.
Gađe tog jaza se. Kome to gađe? Mislao sam da ovo trđemo ovde. A mogu ja da ubijem? A, jasno. Eee. Bravo. A što si tu uradio? A što si tu napravio? Da je malo za... Je li ima neko malo metak? Ja nula. Ja imam brad. Za šta treba? Za SMG, za... Sve. Sve. Bukvalno uopšte nema. Evo ti. Evo ti za... Drži ovdje. Sveta, sveta, umire. Sveta, umire. Šta je bilo? A on izgleda nije tu. On izgleda nije tu. U zoni smo, ali nemam materijala. Imam ja na mene, tako da... Načakaj. Za SMG, jer je uglavnom koristim samo SMG. Aj, aj ludak pamo. Neko jaša ovde. A šta čuje se tako loš? Help. Evo dolazimo. Pazi ovde. Moram da se smarifao. Tu je! Tu sam kartu se beži. Dok da mi je. Mami, tu ti jebem! Budi s uzukom, jebem. Koju krunu? Tu je lik. Tu si s uzukom. Pa gdje je mamu mu jebe? Ja nema metke, jeeeeee! E sad ću da pokupim metke, volim ovo. Ne vredi, vi ste... Halac. Znači termiti, ne mogu ništa, nisam pokupila. Imam 9 metaka za ovaj shotgun. A, imam 53, čekaj, evo ti. Imam 4. Pa da. Evo ti, ovo mamu, vamo, kod neko! Pa onda vi počete, ja ću se sklonim. Neke vrate, frenzi. Beri lovo, jaša svinju. Eno, jahačka po klipce ovde, brad. Beni se u kuću. Beži, beži. A ko vam je to izašao iz ekipa? Beli. Što je se iznervirao, ili? Ne, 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 nije se iznervirao, nego nešto mu jede govno. Vidi, budalu jebote. Što gori ovo? Ne znam. Party invite from karma, brate. Ti si lud jebote. Daj da ga... Tu je, tu je. Evo ga ispuno. Oj, malo meni bre! Kruna, evo ti kruna. Šta sam ja uzela? Pošto ste mi malo pre meni otrali. A ne... A tamo posle nismo mi to mislili s vami. Aj, uzet ću ovo da popijem. Da ne trošim ove džudre. A ne to. Za šta? Za brem. Zajmar ovo je. Pa imam brate 200, no. Evo ti. Daj malo imam zlatno ajmar, meni više će znači. Evo ti. Šta tebi će više da znači? Da. Ako neko vidi onaj auto shotgun, onaj sniper, kako se zove, neka mi javi. Kupu si jadica.
Evo ti ovaj auto shotgun, ako si na to mislio. A ne to, a ne, mislio okay. sam na nešto drugo, samo što ja ne znam da se... Da, kažeš. Ali vi samo pingate, pa će ja provaditi šta. Na oružje misliš? Pa onaj snajper što puca, ono pa... Aha, misliš onaj DMR, ono kao. DMR, da, to da. DMR. Ovaj, pošto samo s tim pucam. Malo da si čeka ovde, ajde luđak zajedno, brate. Sada realno ovaj vuk me uliku ju, jebem ti majku. Ubi bre klašara. Šta ima u Beogradu je? Pa nema nešto, izlazi. Ble. A prizurice? Kako misliš? Šta se nosi? Pa, fade. Ej, to se naplati više, a? Ko da? Čini jazavac. Imamo drugara. Pejdera. Lagano. Nije pejder, brate. Ali nije voli. Nije pejdarčina jedna. Ali voli. Voli da ga prima. Pa kako onda nije pejder? A nije zajebalo se. E, kako? Pa nije, on je... Nisi sigurno videla. On je biseksual, da. Ali ga voli. Sam ne ima, ne daj ga. Moguće sam ja opet dobila koronu, ja ne mogu da veram. E, pa ne bi ja smeo da igram s tobom onda to. Da, onda ništa, ajde. Onda ništa, ajde. Katastrofa. Moram sutra da kažem na posao da... Ne kažem... Bio sam u kontekstu da radim posao. Ne, nisam radila dva dana, nema šanse, znači grlo, pluća, sve. Znači blejica bila. Ble, ali verujem, bolje ti... da radim nego ovako da se osjećam. Zato si ti 84. level, a? Da, kao juče bila 30. pa, bila si, jebote. Da. Dobro, nisi juče, ali... Bila sam 57. bukvalno juče. Aha, evo ga jazda. Ma, dođi bre, vamo. Jedan. Samo robot nema ide za kaču. Da. Malo on je završio pre priče. Ovo su botovi, ja to pravi. Da, ovo su ne botovi, nego daj da ih ubijemo, bre, to slim. Zahvaljam u štederom. Metku. Još jedan je ostao živio, mislim. Je tako? Ovdje iz ovog brda, ne. Ovdje iz ovog brda, ovaj, imamo neke likove. Sigur? Ajde. Ovo i meni sad... Evo ih. Čekaj, neko desno me roko. Ali ove nisu botovi. Čekaj, ko je mene pucao vamo desno, brate? Kod nas! Maki, dođi vamo. Ale. Neki je mrtac. Ja živo, on meni ne robot. E, ovdje je bio jedan, prekupila sam ga, ali... Čekaj, evo nam, dolazimo. Ne znam gdje su ostali. Joj, kako me srbi u plućima. A, dečko? A, ostavila sam cigare pre mjesec dana. Pazi, nisam bila bolesna više od godinu dana, ja sam cigare pre 20 dana i razbolim se. Ko je brat Karma, jebote? Neki Karma pokoj. Daj, nemoj na sredini, brate, odvalit će nas tu. Ide, nemoj ti cao. Ajmo na brdo onda. Pa vidi, što mi se pokupila. Koliko je ostalo likova? Ma imam puno, ali puno sam, ne. Ako nekom treba materijala, neka javi. Okej. Kako, znamo da gradimo, dobro je, brate, ajde. Dovoljno je i 500 kad bilo da treba sam, da može samo 500 snimiti. Dovoljno je i 500. Ide putem oka bistra, važni sam on ministra. Aha. Opa, ko to puti? Indiana Jones negdje tamo. Ne volim ovo mesto, joj. Samo uđi unutra i da mi pusti jednu muziku, ima tebe da zapali. Indiana Jones. Alo, gde si Indijanu? Indijanu. Parla srpsko.
Milanc isto. To, to, to. Zona mora ko nazad bude, nema sile da bude u gradu. Opa, neko me vidi. Kontrol. U, mene bam! Jebem ti! Čpun. Iz ovog stene. Ma nemam ja šta da radim tu. On mi ima snajper. Kaže, spasi se, wait, left the party. Brato, on left još malo. Pa on je left, ovo naš kada jebote, ali stilu. Ali ja pucam sa sivim oružjem, bukvalno imam sivo oružje. Da može gore. Aha, eno ga tamo. Brate, ko je ovaj karma? Ništa, idemo u zonu. I za jebite to idemo u zonu. Vraći se. Čekaj, Makica, oće drug. Makica, nemoj da pucaš sa mnom. Siverom, brate. Pa bukvalno, evo ga kod mene. Metak. Ništa, ja sam se riftala, ja sam onda, sam. Onda, bežanije. Luđak! Ispred nas. Eto mene. Ispred nas? Da, ne znam gde. Evo kod. A koga pucaš, da čoče? Da, da se te povjeram. Evo ga, jahač, jahač, dođi vamo, dođi vamo! E, vidi gde je lik. E, lik je iznad naše glave, evo ga ovde. Tu! Ko je verilo? Ođe crkni bre! Ko je jebeno verilo? Pucaj ga, pucaj ga. Kako treba da se razjebe ovaj metal? A treba. Tri ekipe, ostali smo tri... Šta? Ko puca? Ne znam, nisi hila. Rift, da, da, Rift, ajmo kod njega, ajmo kod njega. Ne, ne, mora da si hila. Ajde, čekaj, čekaj, idem ja stalo. Stavim. Znači, zauzeli smo bazicu, brate. Da, njegovu. Ludak samo gradi on, samo gradi, samo gradi. Ja ne vidim likove. Desno. Nije. Ja. Desno ih nema, znači. Možda ti zvonu, ne? Eno, tamo da je ludak značio. Ua si dobila! Mamicu. Zato sam ja tražila taj... Kao da, snajper. Da, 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 da. Ja neću ni da vidim. Neću ni da vidim. Moraš. E, čekaj, dođi vam, dođi vam. Moramo na njih. Ajmo da iskoristimo to. Ajmo odmah na njih, čim se napunimo. Luđak, ne mora mi se štekaš, ajde, hoćemo s desnim, desni ili leve? Desna. Odmah s desna. Ajde, bro. A to, brate, slave. Svi u ipak bez forfleta ništa, bukvalno, čikakure. Napade se tri ekipa ovde. Ipak, čikakure, ništa. Mokan, još jedan, ubite ga do kraja. Čekaj, ovaj. Ne vidim ga, jebote. Ovo neće da dobaci do njega. Vidi! Ne dobacujem. Ruši ga onda dole, ruši ovu građevinu. Sad već ne možeš da ga... Zona, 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 moramo s... U, sad ćemo sad, sad, tri na livadi smo ovoj. Ludak, izgradi nešto, majku mu je. To, to, Tomaki, ajde, gledam, gledam baš. Ko? Oni su pobegli odatle, a? Bra! Sada gradi, brate, ću, kad su, kod je ovdje lik sve vreme, se pokušavaju da si... Bravo, bravo! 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 Hoćemo u lobby da vidimo je li tu ovaj jazor. 22 kila. Molim? 22 kila imamo, ja mislim, ako sam dobro izračunala. Kako 22 kila? Pa da, ja imam 13, 14 i vi imate po 6 još nešto. 7. Nisam, nisam računala.
Nije tu, brate, ovaj, odlično, dobro. Mislim, nije odlično. Luđak, spasi svet online, 5 minuta, on mora sigurno da ode negde, dobro, 3, ovaj. Čekaj, kure, ti nisi tu, a? Kaže, čekaj, kure, ništa bez Fortnite-a. Maš, luđak, red je, ide. Makica, brate. Frizerka. Doktor Ćučić. Idem tek s posla, aha. Ti si noćna ptičurinica. Ti si, čika kure, noćna ptičurinica. Makine, baziri se na ove... Tebi je ludak. E, sorry, ja sam ovaj bila na fonu, rekao. Aha, opušten. Moram da naručim klopu. Joj, a se živi u Beogradu, a? Ne mogu da pravim. Znaš što sam radila danas? Uzela ja da napravim kao ručak, ali okay. Ja sam generalno sve znam da kuvam, a karbonaru nikad nisam znala da spremim. I ovaj, samo sa onom pavlakom za kuvanje, ali tad to nije onda prava karbonara. I ja danas odlučim da spremim pravu karbonaru. Brate mili. Na snimku čovjek objašnjava kako se stavi 4 žumanceta i neki parmezan. I ja stavila 4 žumanceta i parmezan i napravim jaja, razumeš? Yeah. Umešta sos i ovako bacim jaja na one špagete. Sve se steglo. I ja zovem dečka. Reku, džabe si ti se ovo uzu i slaninu i ovo. Ja sam napravila tebi jaja, tako da... Kraganicu. Tragedija. Eto, ništa nije uspravo. Luđak? Sad imaš i recept na streamu, brate. Ja, gde je on? Ne vidim ga. Ko, Luđak? Da. Pa vidim da je prvi level, nešto mi stoji jedan. Tako. Evo, ulazi polako. Baš sam uništila ručak ceo i smorila se, nisam na kraju ni jela. To samo mene možda. Šta se desilo belom, ne znamo. Jer ja sam njega digao, izgleda nije bio za kompo, znaš, i onda je opet poginuo. Možda nešto s klincima. Čekaj, koje ste vi godište? Ja sam, on je, luđak ti je 92. mislim. A ja sam ti 84. Pa imate vi ovako ženu, decu i to? Pa, ja imam ženu, jebi ga. Jebi ga. Ja imam ženu, jebi ga. A, luđak? Drk. A što ćuti on? E, izgleda me. Pa i on nešto, izgleda. Nije tu, a? Pa, evo, kako je, jeste, kur. Možda je na fonu. Pa, e, moguće, pa čuo sam telefon isto. Ovaj... Ništa, on je u fazu nalaženja devojke u Kruševcu. O, jaj. A koje on godi što sam... Ne, mislim on da je 92. 92. Mislim. Mislim, znamo još od... Kanter, mi igrali Kanter, brate, ono... Kako ste se upoznali? Da, bukvalo. Mislim, nismo se realno upoznali, ja znamo, igramo, brate, već 7 godina, brate. I niste se videli? Pa nismo se videli, brate, ja ga zvali na svadbu, ali nije mogao da dođe, jebi ga, no. Ali, trebali ga da dođe. Ti si korektan, ali on nije. Brate, ja za toliko vremena bi se, ono... Da, dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, pa dobro. Za 7 godina. Vidi, da sam neka riba, došao bi. Aha. Pošao bi on sigurno, poletio bi. Pa ne znam. A možda i ne bi, on ipak... Pirotićanac. Možda bi ga bilo stid. Ko? Neki lik. Češ gubiti? Ubilo se. Da, ali nije bio bot. Mislila sam da je bot i onda sam se... spokala što sam skupila. Ludak li priča li priča?
Ovde nema ništa, jebote. Neko put. Evo ga, kod mene. Kod drveta. Aha, vidi jednog. I još jedan tamo. Tog ću ja da ubijem. Dođi, dođi, pica. Lik čeka ovde, sa šmajcerom onim. U, ovaj nije loš. Ubit će me. Čekaj, evo nas, evo nas, evo nas, evo nas. Jedan samo je ostao. Pa gde mamu mu je? To su prijatelji od onog prvog. Evo, mrš, ale, dobio u glavu. Evo i 92. godište i pa njega sam ovo. Namiral, znaš? Daj mi neki metak. Ja 92. godište, ali? Koji metak, bro? Koja si godište? Pa koja si? Ne, čekaj, ovog jazdališa da pitam. Pa koja si godište, ajde? Jer sad džuskam, brad. Uš ti konjina, jao. A koja si godište, ajde? 5 godine trebao da nosi da se spušice ne skraljao. Pa rekuću. 98. konjino. Da, 98. jebote. O, na kura ste noki, malo. Dobro je, čuskanje. O, te je živo. Sam te slušam jer mi ne jedno slušalice stija na drugu, neko drugi. Ne. Ko? Aj, sad ti mora sad znaš. Eee. Ja zavim. Mislim i da znaš ti bi zaboravio. A brate, meni je lepak popio u glavu, što ti je? Au, mislim. A nisam došao na svadbu kod njih, ne sam u pirisu u rasu dlaku. A, a dobro, opravdano. Opravdano. Mislao sam da... Stao, pa da sam, stao, stao je mi. Ovak se otvorno buć se da dođe tebi na svadbu. Aaaa. A druži se samo sa mnom. Sam, sam. Napadoše me liku i ja ne znam pravo isti. Mislim... Da, bukvalno. To smo ti mi namrno provocirali da bi se uključio. To džubre neću da uzimam. Među sve si uzao, brate. Mogla bi još jedna pobedica. Evo vam malo, neću. Pa da mirno spavam. Mirno spavaj nano. Koliko to ima sati? Pošto kažeš da spavaš, ne znam. Ma, prdam se, 9. 9, joj. Lako vama što ne radite. Pa i nije baš. Što? Pa dečko radi, bro. Koji dečko? Pa ne moj jebi ga. Otkud ja znam. Ne, ne radi ni on svaki dan, evo danas nije radio i sad je otišao da play. Da sastanči. Da sastanči? Sa ljubavnicom? Ma neka ga, da ide s ljubavnicom. Neka, mene ne kusti malo. Meni ćubav. A koji deo BG-a? Rekla si mi. Žarko u Surčin. Da. Mislim dve lokacije. Ja sam u Surčinu. Ja sam bre dolaz Žarkova, brate. Ko? Ma zajebam se bre, iz filma jednog. Si gledao ovaj ludak? A on priča, da. On opet priča, da. Rekla. Znate šta je, ovo nema nikog, šta se dešava? Jako je dosadno, znači... Da, to mi se sviđa ova igrica, zato što, brate, nije monotona, ali dođe tako... Da, period. Period, ono, mirno sve. A, mnogo je teže bez builda, brate, u zadnje vreme, znači, gledam... Haos. Bez čega, bez? Bez build, ono, no build, kao fazom. To je ona igra, nema šansa. Jesi igrala nekada? Jesam.
Išlo mi je lepo, ali sad verovatno mi ne piše. To je ono na početku kad još niko nije znao da igra bez builda, sad verovatno svi znaju 10 puta bolje da igra. Znaš koliko ih je ovdje? Mirno spavaj, ja posle ove ću da idem da hasam. Tako da mora pobeda. Ako budeš rušio posle, zovi. Vidi ovo. Brate, ja je Maru nisam našao, čoče, šta je ovo? Ne da ti emaricu, brate. Evo! Evo pucaju ovi... sa laserima neki. Mamu, ti jebem. Dobro je da me zribno, brate. Brate, ne mogu da ga pogodim. Pazi, ovaj ovdje. Ja sam gladna, pale koncentracije. Jako. Ne može, brate. Ovaj levo me zabrinjava. Ovaj levo me ne zabrinjava. Dođi Spider-Manu! Vidi ovu makicu, odakle tebi ti? Nemam pojma iskreno. Ide na nas, ha? Ne, beži ovdje. Ale lud lik, brate, ale lud lik! Dobro, on treba na, kod nas uzvonu. 79? Ovo je ovdje, 79. Otišao je, pobjegao dole. Imamo leđa, imamo leđa. O, neko puca, neko puca. Luđak puca nekog na iza. Pao je, pao je. Bravo. Idemo tamo. Ajmo tamo. Da, bolje da idemo u zonu, ovi kad nas sastave sad. Oto ništa nima materijala, užas. Ja nemam vremena da farmam, mrzim da farmam. Znam. Voliš. Sve na gotovo. Jebi ga. Evo ga ovdje neko. Da se poprem gore, a? Tu je neko. Čujem. Vidim ga. 50. A, ubija lamo. Nice. Jao, skoro je gotov. Tu je iza ovog. Znači gotove, garant se leči sad. 22 sam ga pukao. Da, nemoj me zabavati. A upromoštila sam ga. Vidi ovo, ne mogu ga pogledati. Dobro, pa. Neko je pucao iz grada. Evo ih. Evo ga lik kod mene. Čekaj, evo, trojica. Kod tebe, ali? Taka bot, baci je sebi igranje. Baci je sebi igranje. E, evo i gore, pogledaj koliko ih je. Vidim ovdje. Rifter, ne znam. Ovaj me lik napao dole, da znate. Vidim ga. Mamu ti jem, pogodi ga čoveče, nijednom ga nisam pogodio. Evo ti ovo, imaš ovo. Splash ti je tamo. Auto! Evo na kuće. Stava je tu. Oni su
sad nama vjerojatno iza leđa. Ole, dobio lik! Neko me ovdje raspizdio i to dobro. Ide na mene lik. Ajmo u zonu. Ajmo, čekaj samo da se popije. Luđak nema... Vidio ovo kad se tako... Ako nađete štit... Evo ih ovdje su. Ne možeš da obaciti. Jel možete da odete u zonu? Ajde luđe k vama. Idem ja na kutiju na ovaj, šta je ovo drop. Vidjeli ste. Opa, evo ih ovdje levo. Mamu da ti jebem. Šta misliš, on me gađa, no? Da. Evo imaš ovdje, kako se zove, big. Vidim. Petar sasam. Pazite, ne, samo pazi desno. E, na sve strane su. Da. Lagano, lagano. Imamo ih i desno i levo. Ču da popijem ovo. Koliko ih je ostalo? Šta? Jesi ti mene neko pucao od... Da. Ili ga je ustalo? To dropa, još jedan. Jevi ga, to je takva partija. Ovdje su. Evo ga dole. Moramo da idemo prema onim klošarima tamo desno. Mislim, ne moramo, odmah... Na koga pucaš? Na drog. A nema više onog lančpeda bez veze. E, vidi ovi! Flankuj, hoće da nas flankuj s desne. E, sam tu da sam ti pokazao, ići će tu. Ići će tu 100%. Vidi ovog ludaka. Mamu ti jebe. Mi realno ne moramo da se pomeramo da ovdje tako. Bukvalno. Moramo malo sam. Ali da znate, s desne strane luđak, desno, desno su ti dvojica. Eno i gore, vidi. 48, 1, evo i hodin. Ouuu. Ovdje je ludak. Ne idi tamo kod njih, tu su dvojice. Ajde, ajde, pičko. Ja moram po drop, onaj da uzmem. A jebi ga, luđak ide solo jebog. Možda žuri. Možda žurio. Ništa, brate, lagano. Ali ti se čuje joystick, ej. Stvarno? Viju. A. Evo ga ovaj! Ovdje. Da probam da... Neću ih pucati, oni su isto... Ne znam da li da... Dobio 50, dobio 50. Opa, opa, evo ga dolazi kod mene.
Ko dolazi kod tebe sve? Mali, ubim. A šta? A ja se sprdam, brate, sa zidovima, on mi je ušao, ja zatvorio sebe, bukvalno. Nema veze. Ma ja sam mrtvovano šta. Nema veze, nema veze. Pazi, znači tu ti je u kući lik. Ma džabe, zato što ne vredi. Sa svih strana. Bukvalno sa svih strana te... Leđa, leđa. Sad, leđa. Tako, tako. Nema pojma da je... Ne mogu da sagradim. Ne, da mi. Eto ga! Ne mogu da sagradim. Ne, da mi. Juuu, ima ne. Zamisli, ne da mi da sagradim zid pravo, nego samo... Samo stepenice, da, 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 skontos. Ali ne znam što to. A jebik. Bravo, dobra je bila partijica. Idemo. Idemo u rešlopi. Da, ja idem da, idem da has. Ajde. Ajde, čao. Pričam, kogod je bio na streamkiću, hvala što ste podržali, Fall Guys se briše, naravno. A ovo smo tek ono malo opikali, kako se kaže. Ništa, brate, ono, od petka sam na godišnjem i bit će pikanja, bit će ludila. Ajde jednom napišite, brate, šta da igram, ono. Ajde, čao, drugari.